krije se, među cvećem rosom kupa se, lako se prepoznaje, jer tu svako te očekuje. I mala Maja je tu, s društvom sjajnim uvek vidjet ćeš nju. Da, mala Maja je tu, gde se nove priče uvek pričaju. Pčelica Maja je tu, gde se dobre priče uvek pričaju. Pavina boca. Pavo, kako si glasan. Zvučiš kao neko veliko alavo čudovište. Ne pominji mi čudovišta. Toliko ih se plašim da mi se odmah potpuno pokvari apetit. Pavo, blesane, ne plaši se. Čudovišta ne postoje. Stvarno? A kako ti to znaš? Pazi! Majo, šta je to? Majo! Pavo! Moja lopta! Dobro je. Zar ne, loptice? Svaka čast, Ben. Zamalo da budemo pregaženi kao bube. Stvarno mi je žao. Bilo je slučajno. Ta čudna stvar mi je udarila loptu i ona se samo otkotrljala od mene. I kotrljala se. Stvarno je čudna, ali lepa je. Ne približavaj se, Majo. Možda je to jedna od onih lopta udarajućih, kotrljajućih čudovišta. Ne pomera se mnogo. Tvrda je ko kamen. I prozirna kao voda. Ima nečeg na dnu. Pažljivo, Majo. Hej! Hajde da se upoznamo, čudovište! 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 Nije smešno. Dođi, Pavo! Hej, nešto baš lepo miriše. La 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 la! La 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 la! Ha? Hej, Pavo, gledaj kako Ben smešno izgleda. Upravo bih rekao užasno. Hej, hoću ja da uđem. Ne brini, Ben, pričuvat ću ti loptu. Moja lopta! Moja lopta, ne! O, ne! O, ne! O, ne! Kako se brzo kotrljala ta stvar, Ben. Ko zna koliko duboko je otišla u šumu. Tragedija. Šta ću sad bez svoje lopte? A Pavo? Napravit ćeš drugu loptu. A Pavo je jedan jedini. Izvini, Majo, u pravu si. Ali moja lopta je i dalje moja lopta.
glavu gore. Naći ćemo i Pavu i tvoju loptu. Makar morali da pretresemo svaki list u ovoj šumi. Idemo! Majo! Čekaj! Bube ne lete tako brzo kao pčele! Ima li koga? Pavo, jesi li to ti? Ben? Ben, šta radiš tu? Našao sam je! Tamo! Ali gde je moja lopta? I gde je Pavo? Nadam se da je dobro. Pavo! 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 Ne može da bude daleko. Da, ali... meni se ovdje uopšte ne sviđa, Majo. Šta to njuškaš? Tražim loptu. Pokušat ću da je nanjušim. Šta? Pavin med? Nikad ga ne ostavlja prije no što ga slisti. Nešto čudno se tu dešava. Nešto čudno? Kao čudovište? Ako je to u pitanju, ne brini. Ja ću to da rešim. Prestani, Ben. Čudovišta ne postoje. Čudovište! Majo, pazi! Pazit će se! Čudovište! Tamo je! I? Dalje ne veruješ u čudovišta? Čudovište? Jel neko rekao čudovište? Broj, opis, lokacija. Ružno čudovište. O da, mislim... Ima kandže i zeleno je i uhvatilo je Pavu. I moju loptu. Ako je tako, hajde da ga zaustavimo. Četo! Šta god da je taj stvor, veliki je, izuzetno veliki. Hajde, Četo, napravimo mu zamku! A sad, ko će da posluži kao mamac? Ja ću da budem mamac. Uopšte ga se ne plašim. Ne, Ben. Poluči da treba tvoja snaga da zadrži tog užasnog stvora. Ja ću da budem mamac. Četa je spremna, generale. Dobro, ponašajte se kao da je sve sasvim normalno, ne mrdajte. Samo čekajte. Juhu! Čudovište! Izađi napolje! Nije valjda da se plašiš. To, imamo ga! Generale, gde ste, generale? Ispod vas! Mičite se! Da. Hajdemo sad iz početka. Ali ovaj put gledajte na koga sedate. Eno ga! Aha! Sada si naš! Reci šta si uradio s Pavom. Hej, to je deo moje lopte. Vrati mi to, kradljivče. Odmah, odmah. Izgleda da ima i mali deo Pave.
baš se lepo ponašate prema drugaru. O, Pavo! Pa ti si čudovište! Majo, zalepili smo se. Hej, hoćeš li molim te da mi objasniš šta se desilo sa mojom loptom? Izvini, Ben, ali stvarno ne znam. Kad je boca udarila o kamen, lopta se verovatno raspala. Moja lopta. Gde je ostatak? Gde je ostatak? Bilo je grozno. Kotrljao sam se po zemlji, a posle više ništa nisam ni video. Šteta što nisi mogla da vidiš kako si divno izgledao. Znači i ti sad veruješ. Ali čudovište si bio ti. To znači da ipak ne postoje. Hej, mravi, jel možete da nam pomognete? Četo, počni operaciju odvajanje pčela. Pa to je moja noga. Nogo lica. Bravo, Ben. Niko ne ume da napravi loptu kao ti. Samo pazi da je opet ne izgubiš. U pravu si. Neće da mi se ponovi.